Vučića koji popravlja mnoge MMA i K1 borce, uopšte borce popravljaš. Posle se spustio da vidim ljudi ko si. Tu smo, evo je Nemanja. Sad ćemo da vam pokažemo kako izgleda jedan tretman sređivanja lumbalnog dela kičme, uopšte leđa. Neće biti prijatno za gledanje, ali nije bolno, tako da, da znate kad budete imali problem da dođete kod Nemanja. Više dela je strašno, nego što je strašno. Da. Ajde. Okej, okay. Ja sam u kadru, ne? Prvo ćemo ove piriformise da opustimo. Ovaj bočni mišić što ide od kuka do kolena, odnosno od kuka do kablice. I ovaj, slobodno možete da kukate, ja neću zbog kamere da ne biste nas uzivali, ali... To je ovako lakše. Mišić spaja kuk i kablicu, odnosno sakralni deo kičme. Izvini. Pa samo ti radi. Kad se boli ti reci. Mislim, kad mnogo da boli. Znam. Da mi boli, ne bi došao. Evo ga. Boli. Ma samo radi. Najvažnije kod ovih stvari je da budete opušteni skroz, da može lakše da radi. Jasne. A s obzirom na to da je veoma iskusan, nema opasnosti da će vas porediti. Evo, pre mene ušla žena koja je jedva hodala, izašla je hodajući odavde. Pod bolovima normalno, ali jasne. Ispravljenija i... Potrebno je par dana da prođe upala. Najneprijatniji deo od svega, ali najneprijatniji deo za kožu, a generalno unutra ništa ne boli. Ne boli ništa, mnogo toga popravi. Dakle, ja sam već 30 godina u problemu, a 20 godina intenzivno. I od kako sam počeo da dolazim kod Nemanje, rengenski snimci pokazuju da nema, kako da vam kaže, lezije i... I suženje među prštinskog prostora. Izvini. Baš neprijatno. Ovo, inače, dosta boli kada je koža u pitanju, evo. Ali kao što možete čujete, ja pričam. Dakle, nije tako strašno. Evo, ne znam ste ovo čuli, ali ja jesam, pucaju prštinama. Krsno kablično levo. Evo i ovde, ali ne uporedimo manje. A meni je recimo desna strana problem. Već godinama ulazi. Izvini. Inače, koliko je ovo dobro i bezbedno, je gore činjenica da moja ćerka koja ima 20 godina dolazi kod Nemanje. Dakle, obično se ljudi plaše da možda se desi nešto. Pre nećemo uraditi ništa nego da nekom napravimo nešto loše. E, samo na bok, pošto je desno, ajde prvo na levi se okrenim, molim. Samo ovako. Uvijek za vorenje koje položi tela je sad, ni ovo ne izgleda prijasno, ali ok. Više za boli rame, nego lumbalni deo. E, samo ovako. Evo ga. Sad ćemo da izvučemo kuk, da se ovo ne bi vratilo ponovo nazad. Kuk mi generalno problem, imam mišić koji mi prolazi napred preko zgloba i teško hodno. Ali kad god sam kod Nemanje, situacija...
situacija se baš ne popravi. Sad popusti koliko možeš. Mislim, znaš. Evo ga. Samo još malo. Bravo. Ovdje najviše boli skočni zglob, ne boli ovo što vuče. Najviše boli stisak u principu. To je to. Dobre. Još jednom samo. Izvini što te mučim. Ništa. Od ovog inače hirozaktižarima strada lumbalni deo već. Od ovog zakrata. Samo na drugi bok se okrenim odmah. Ovo baš nisu vidjeli, vidjeli su samo kako... ovo okruži, sjajno. Sad ćemo da... evo ga. To je rame. Evo ga. Sad ćemo i drugi bok. Ovo će lagano da ide. Tako, tako, ovako sam. Ovo ne boli, slabo. Suštinski ne boli ništa, osim što... koža peče. I to da, što je neko mršavije, to manje peče koža, generalno. I dobro, naravno, ženska koža koja je osjetljivija, malo više boli. Samo opusti. Lagano. A ovdje je kuk, vi to ne možete vidjeti, ali izlazi bez ikakvih problema, dakle... odlično. Samo na leđe leti. Na leđe. Ima jedna stvar koju Nemanja kaže, kad im kaže na leđe, oni se svi okrenu na stomak. Ovog puta, vidite kako iskustvo odradilo. U 95% slučajeva. Ovo će biti zanimljivo, mislim da ćete čuti sad. Evo ga. Nije tako strašno kao što uvijek da bude. Svi rano si rekao. Dobre. Evo ga, sjajno. Ovo je bilo dobro da sam ozvučen. Čuje kako puca, ali verujte da puca. I ovo ne boli isto. Samo vidi da se vidi. Vidi se, vidi se. Ovo je isto važno. Ovo djelo je strašno, a stvarno ne boli. Evo ga. Sjajno. Ovo se čulo. Ovo isto boli samo koža. Malo neprijatno, ništa. Ali brzo prođe, nije ništa strašno. I stvarno, prvo preporučio bih vam, zato što je bezbedno, evo, da kažemo, dolazi Ilke, dolazi Icko, ko ti još dolazi? Negocić, Mare. Mare Radaković. Mare Radaković. To su sve ljudi koji imaju ozbiljne probleme bavljenja MMA-om tokom godina. Znati sami koliko Ilke imao problema. Stefi i Krla mi dolaze isto. Da. Iz Pančeva. Bukumirić. Aha. Braća Bukumirić, dakle... ozbiljne sportske povrede. Nemanja rešava bez problema. Samo ovako. Evo ga. Sjajno. Čuo sam da... a tretman stvarno nije skup. Mislim, za mene je besplatan, naravno, ali šalim se. Znamo se svega 30 godina. Svega 30 godina. 2000 dinara stvarno nije mnogo za nešto što značajno može popraviti situaciju i trenutno, ali i na duže staze. Možeš plaktove da vidimo. Ovako. Ovo delo je malo strašnije, ali bez gola. Evo ga. Dobre. Ovo i drugo na okude. Dobre. Da. Preživio si. Ja sam, preživio ja svaki put. Tako da, javite se Nemanji, možete ga naći na Instagramu, možete ga naći na Facebooku, u Nemanja Milotića, tako? Ima Nemanja na Instagramu. Ima Nemanja na Instagramu, a... ordinacija je u Mirjevu, kako veš ulica? Pupinova 3, u Google mapama Hiropraktika Miletić. Nađete, evo vam ga Nemanja. Nemojte
se doklevate ako imate problem. Vidimo se.